Evo, sada znači, počekaj Vanja. Hvala. Domaće, primio sam vam tu poklončić, znači da imate da uspomenu. Hvala, domaće. Dugo sjećam, ja sam ovo lijepo radim. Valja ima tu zvonka, bi to da možemo. Da. Evo znači, predjelo, ovo je carska pita, na hetilački način, možda ste upućeni, možda niste, znači, idealno klasično nešto kao rožjevača, ne znam, isto se da. To. Samo što ovdje idu znači, neki kiseli sastojci, to je to kasavci, paprika i evo skoživate uz kiselu babaku. Pa eto, hvala ćemo. Možete degustirati. Hvala lijepo. Hvala, dobro. Kako ste putovali? Super, to. Odlično. Vi ste široko, ja? Da. Vi? Gruđe. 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 Ma stara je ukus u usima je jako lijep, pa vidimo dole kad dođe do želuce. To je najbolje. No, bravo. Pa kad čas. Pa. Evo je djevojka znači, koja je zaista prelijepa čuva, koja je moja prijateljica. I htio sam izomiti, znači, da, da ogliča ovo. Ne, to je. Znači, ljepše je ovo. Da, da, znači uzalodi, tako da ćemo ljepše je. Da, da. Ja ću pojesti sve. Znači je dobro, ja. Bravo, bravo. Evo, sada smo imali za predjelo. Neko kao pita slana, slatka, ne znam, nešto ne određen, pa ti su mi krasa, sirom, ali to je nešto bilo pre, pre lijepo. I mene se jako dopalo. Vidim je. Maskiraš sa gljivom, a ne znam ko je braj. Baka. Ali sve, sve imaš. Svaka gljiva je. Je, je, neka jedan put, neka više put. Neko možeš tamo jednu put. Da, da. Vidiš njega. Što se tiče glavno.